spremni? Vaš prvi zadatak je šarena torta, jel može? O, jel vam jasno? Onda krećemo. Za takav slučaj imam odličan kalup. Sad ću iseći savršeno okruglo testo za moje remek delo. U ovoj torti su sve boje duge, kao što volim mala. Ostaje ga samo ukrasiti šlagom, ali za mene to nije problem. Dakle, treba će mi puno šlaga. Oh, kakva lepota! Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Da. Sljedeći korak, lopatica. Da, treba sve razmazati i staviti malo šlaga odozgo. Eto. Oho, šefe, kako veliku tortu imate? Treba hitno nešto smisliti. Znam. A prvo treba pažljivo iseći tortu na pola. Odlično. A zatim ću iseći sredinu i ispašće leptir. A malo će se to sigurno dopasti. Ostalo mi je samo da ukrasim tortu voćem. Napravit ću konturu od borovnice. A unutra će biti jagode, malina i mandarine. A brkovi ću napraviti od čokoladnih štapića. Super! Svaka čast, bako. To je super. Da bih pobedio, moram dodati nešto šareno. Na primjer, sladoled. Da. Istopit ću ga i preliti tortu sa njim. Wow, pogledajte kako to lepo izgleda. Divno. Sa takvom tortom ću sigurno pobediti. Šefe, vaša torta je baš ružna i dosadna. Računajte da sam već pobedio. Šef kao i uvek ima genijalnu ideju. Našao sam rešenje. Čokoladne Lego kocke. To će spasiti moju tortu i pretvoriti je u slatko remek delo. Bon appetit! Baš ste se potrudili. Wow, sladoled. Brat zna da ja obožavam sladoled. A sad ću probati tortu. Baš je lepa. Sviđa mi se. Da, šta može biti bolje? To je divno. Okej, idemo dalje. Kako sladak leptir. A znam koga je napravio. Naravno da baka. Ona uvijek stavlja puno voća jer zna da ga ja volim. To je baš ukusno. Kako velika kula. Ova torta izgleda baš originalno. Šta? Ne mogu da verujem. Jeste li nekad vidjeli takvu šarenu tortu? Pitam se da li su Lego kocke jestive? Da, to je čokolada. Ne mogu da verujem. Sve torte su mnogo dobre. Tako da su pobedili svi. Da, čestitam. Kako super. Bacite kocku. Vaš novi zadatak je da spremite pomfrit, jel može? Naravno. Baka sprema baš dobar domaći krompir, ali mrzim da ga čistim. Dobro je što postoji jedan lifehack. Sad ću vam pokazati. Stavljam krompir u šerpu, dodajem so i malo tresem. Da, mislim da je dovoljno. Gledajte, krompir se očistio i mogu ga iseći uz pomoć mog novog uređaja koji mi je poklonila ćerka. To nije lako, ali baka će uspeti. Tako je. Sada imam pomfrit. Ostalo ga je samo ispršiti. Jao, bako, nemate vi pojma. Da bih pobedio u izazovu moram biti kreativan. Dakle, prvo ću iseći sir i napraviti kulu od njega. A sad će mi trebati ukusan čips i čekić. Da! Krećem, svaka mi čast. Paniranje od čipsa je spremno, znači mogu uvaljati u tome sirne štapiće. O da, perfekto. To će biti mnogo ukusno, verujte mi. I sam bih rado pojeo to, ali nažalost ne smem. A evo friteze.
Ostalo ispržiti to. O, super, šefe. Molim da mi ne smetate. Sada znam kako pobediti u izazovu. Najlepša štapića su čokoladne. Tačnije, Kit Kat. Njemu ne treba čak ni paniranje. Dakle, samo ću sipati Kit Kat u fritezu i ispržiti ga kao šef. O da. Bako, kako si? Moj rumeni pomfrit je već spreman i čeka unuku. Nedostaje samo kečapa. I u čemu stvar? Uopšte se ne istiska. Hajde bre, šta je ovo? Ajoj! Bako, da si videla sebe, to je jako smešno. Šta to tako smrdi? O ne, sve mi je izgorelo. Prokletstvo. Šta sada da radim? Gotovo, izgubit ću. Ne vidim ništa. Gde je moj pomfrit? Ej, Bako, to je dobra ideja. Dok baka ništa ne vidi, mogu uzeti njen pomfrit i zameniti ga na ljutu papriku. To će biti presmešno. Evo ga, sve u redu. Moja porcija je također spremna. Prijatno, mala. Da vidimo. Kako lep pomfrit, super. Ne mogu da verujem. Napravljen je od sira. Šef zna da iznenadi. Jako mi se sviđa. Ovo jelo izgleda prosto, ali svakako je ukusno. Bravo, brate, sviđa mi se. A šta je ovo? Čekajte, jesu to ljute papričice? Da. Kako, je li to šala? Da, to sam ja spremila. Hvala, unuče. Probaj, draga. Pa dobro, pošto baka kaže, poslušat ću je. Čekajte, nešto nije u redu. Jao, kako ljuto! Prošlo je. Bako, pogrešila si. Pobedio je šef. Kako to? Zašto ne ja? Hoćete da vidite šta sam nacrtala? To je sendvič. Nema problema, odličan izbor. Sendvič zvuči lagano. Dakle, treba će mi hleb. Bako, Prestani, imamo izazov. Zauzeta sam. Da, upravo si, vreme da počnem. Stavit ću šunku, salatu i preliti sve kečapom. Da. Odlično mi ide, jel da? Ja sam Kovboj Andy. To je bilo moćno. Ok, pokrit ću sendvič lepinjom, ali to ne znači da je već spreman. A sada najzanimljivije. Pretvorit ću sendvič u super auto. Napravit ću točkovi od paradajza i krastavca. Da, a od sira ću napraviti zastavu. A tu će biti vozač. Da, ja sam genije. Dobro večer, hoćete da se provozate? Šta si smislio? Ajoj. Dakle, prvi sastojak mog sendviča je džem od jagoda. To će biti jako ukusno. A sad mi treba šlag. Dok niko ne vidi, probat ću ga. Kako zabavno. Aha, iscedit ću šlag, tako je. Mislim da će tog biti dovoljno. A sada najglavniji sastojak. Jagode. Da, kako su mirisne. Sklonit ću peteljke i poređati jagode ovako. Šta mislite, šefe? Nije loše, Bako. U mojoj knjizi iz Francuske je bio jedan dobar recept za sendvič. Evo ga. Počet ću da radim. Samo što ću kuvati sa zatvorenim očima. Šta je to smislio? Ništa posebno. Sastojke lakše iseći kad su u vazduhu. Ja! Spremiti najbolje jelo je moguće samo uz pomoć intuicije. Nevjerovatno. Bravo, šefe. Merci, Bako. Hrana je spremna. Kako je dobro. Kako lep sendvič u obliku auta. Probat ću ga. Sviđa mi se. Baš je lep. Samo što... Šta je tako oštro? To je čačkalica. Ozbiljno. Ali to je opasno.
Dobro, idemo dalje. Kako lep miris jagoda. Ovaj sendvič je sigurno spremala baka. Ona zna da ja obožavam jagode. To je divno. Oho! Samo pogledajte ovaj veliki sendvič. Ne mogu da verujem. Jao! O ne, sve se raspalo. Jako smešno. Moram da snimim to. Da si videla svoju facu, sestro. Odvratno. Dajem pobedu baki. Čestitam. Da, baka je najbolja. Svaka mi čast. Želim vafle. A šta? A vafle? Pa to je lako. Pazite se, to je zla pegla za vafle. Bu? Jel se bojite, da? Dakle, uzet ću činiju. Brašno, mleko i jaja. Sipat ću brašno u posudu. Zatim razbiti 2 jaja. Dodati mleko. I promešati to sve mutilicom. Tako je. Ovo je prošli vek. Ja imam profesionalni ručni mikser za testo. Sastojci su isti. Brašno. Mleko. I naravno jaja. Samo ću skinuti poklopac i sipati sve sastojke unutra. Zatim ću vratiti poklopac i sve to promješati. Tako je. Odlično. Gotovo testo ću sipati u peglu. To je to. A sad ću dodati M&M's bombone. Svi ih vole. Odlično. Može se peći. Jao, meni ne trebaju nikakvi uređaji. Bit će mi potrebna samo kutlača. Tako je. Ispalo je odlično. A evo mog domaćeg džema. Od višnje. Joj, tegla se ne otvara. Što da radim sa njom? Treba razmisliti. Tačno, traka. Zalepit ću poklopac. I onda ga jako povući. Ovo? Da, baka je mnogo pametna. A sad ću uzeti kapaljku i uvući džem u nju. A sada treba pažljivo dodati kapljice džema na vafle. Odlično. Može se peći. Joj, šta se to čuje? Ovako, eto ti, eto. Kako cool. Sad ću izmrviti ove kolače. Jel bilo glasno, da? Izvinjavam se. Ok, sad mi treba Nutella. Probat ću je. Prelepo. Ne valja jesti toliko slatkog. A sada Oreo kolači i mleko. Promešat ću ih pravo u tegli sa Nutellom. Zatvaram i dobro tresem. Moje testo je spremno. Sipat ću ga u peglu, tako je. Zanimljivo. Moja vafla je spremna. Kakav miris. Stavit ću vaflu na tanjir i ukrasiti. Koristit ću sirup od jagoda. Tako je. Baš lepo. I moja vafla je spremna. Da vidimo. Zašto se ne vadi? Hajde, sad ću te istresti. Tako je. Sad ću napraviti još jednu vaflu. Sipam testo i pečem. A šta je kod bake? Moja vafla je spremna. Miriše ekstra. I izgleda prelepo. Ostalo je samo da je pospem šećerom u prahu. Da, savršeno.
Druga vafla je spremna, odlično. Sad ću sipati šlag na prvu vaflu. Što više šlaga? Pa i malo sebi usta, tako je. Gore stavljam drugu vaflu. A sada idu čokoladice. Samo prvu treba rastopiti uz pomoć pegle. Odlično, tečna čokolada je spremna. A sad ću napraviti čokoladnu tablicu. Prvo mlečna čokolada. A sada bela zaslova. To je to. Moja Oreo vafla je spremna. Pogledajte kako je lepa. Svaka mi čast. Jo, jesu svi već završili? Jess, vreme je da probaš naše jela. Wow, koliko svega. Probat ću prvo ovo. Što je to tako tvrdo? Je li to koščica? Za malo da slomim zub, strašno. Okej, probat ću šarenu vaflu. Nije loša. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, Oreo vafla. O, ludo je ukusna. To je sigurno pobednik. Čestitam. Stvarno? Moja vafla je najbolja. Juhu. A sad mi se jede Cake Pops. Hoćete moći? Naravno, to nije problem za mene. Treba će mi bela čokolada. Sad ću je rastopiti u šerpi. Uključujem šporet. Čokoladu treba stalno mešati da ne bi izgorela. Da, to mi treba. Sad mi treba sir. Dodat ću u njega čokoladu. I sve to promešati mikserom. Tako je. A sada treba sipati to u vrećicu za šlag. A vrećicu treba napuniti do krajeva. Da, odlično mi ide. Savršeno. Zatim ću iscediti filu kalupe. I pokriti drugom polovinom. Ostalo je staviti štapiće u specijalne rukice i onda odnesite u frižider da se stvrdne. Odlično. Budite tu, sad će doći. A evo mojih svežih bobica. Uzet ću višnju. Samo treba nekako izvaditi koščicu. Tačno, imam iglicu. Uradit ću to uz njenu pomoć. Evo kako lako. Sad ću izvaditi sve ostale koščice. Odlično. Sada treba rastopiti čokoladu. Prvo ću je polomiti da bi se brže istopila. A da, to mi treba. I naravno treba stalno mešati da čokolada ne bi izgorela. A umjesto štapića ću staviti svoje igle za pletenje. Nabošću na njih višnje. I nakon toga umočiti višnje u čokoladu. Jao, kako slatko. Svaka mi čast. Pa dobro, a ja ću uzeti štapiće od lizalica. Treba samo pojesti svu karamelu, a brzo ću to ja. A evo Kinder jaja. I oni mi trebaju. Skinut ću foliju sa njih. A štapiće su već spremni. Sad ću nabosti na njih čokoladne jaja. Tako je. Moji Cake Popsi su skoro gotovi. Treba dodati šlag. Odlična kapica. I naravno nigde bez mojih omiljenih sirupa. Svaki slatkiš će biti različite boje.
To je super ideja, svaka mi čast. Cool! A mislim da je vreme vaditi fil iz frižidera. O, miriše ekstra. Da vidimo. O, da. Savršen oblik. Ukras je već spreman. Jessie jako voli princeze. Uz pomoć vrećice za šlak napravit ću lep crtež. Onda ću dodati šećerne perle i staviti princezu. O da, haline su divne. Nadmašila sam sebe. Jao, kakva je to buka? Ovako. Orahe ću izmrviti rukama, kao i uvek. A sad ću ukrasiti svoje bombone mrvicama oraha. Da, super. Jess, možeš probati. Wow! Toliko ste mi svega spremili. Probat ću prvo ova čokoladna jaja. Sviđa mi se ovaj fil. Oho, unutra je igračka. Šta je tamo? Wow, kakav sladak prsten sa zecom. Prelepo. Sad imam čitavu kolekciju takvih prstenova, gledajte. Stavit ću ih sve. O da, baš mi se sviđa. Pa dobro, hajde da vidimo šta je baka spremila. Baš ukusno. A unutra je višnja, cool. Wow, to su princeze, obožavam ih. Koju prvu da probam? Neka bude ova. Sad ću je probati. Kako mekano i nežno. Kome dati pobedu? Šef je definitivno pobedila. Jako volim princeze. O, hvala ti puno, Jess. A sada hoću italijansku lazanju. Počinjemo za 3, 2, 1. Potrebno je prosijati malo brašna za testo. Tako je. Sad ću napraviti udubljenje i razbiti 2 jajeta unutra. Zatim to sve treba dobro promešati da ne bi bilo grudica. A sad ću iseći testo na nekoliko istih komada. Svakom delu ću dodati neku boju da bi testo bilo raznobojno. Tako je. Sad imam testo u 5 boje. Vreme je da uzmem aparat za pastu. Svaki komad testa treba pustiti kroz taj uređaj. Da, savršeno. To nije baš lako. Umorila sam se. A sad ću iseći pravougaolnike uz pomoć rezača. Sklanjam višak i to je to. Dalje ću staviti sir u svoj omiljeni blender da bi se izmrvio. Delim sir na 5 jednakih porcija i također dodajem boje. Bitno je sve dobro promešati. Šareni sir izgleda veoma originalno, svaka mi čast. Vreme je da sastavim lazanje. Radit ću to u specijalnoj posudi. Sloj testa, zatim sloj sira, zatim još testa i još sira i tako do kraja. A na vrh ću staviti sir svih boja odjednom. Savršeno, kao i uvek. Sada to mogu odneti u rernu. Stavljam unutra i palim vatru s pomoć dugačke šibice. Odlično, zatvaram i čekam. A gledajte, da se sir ne prospe, stavit ću rendu u kesicu. Sad ga mogu rendati, tako je.
Joj, umorila sam se. Mislim da će tog biti dovoljno. A sad mi treba specijalna pasta za lazanje. Stavljam prvo listić, onda sir. Tako je. A sad je vreme za moju brusilicu. Treba će mi mleveno meso za moje jelo. Da, odlično. Nastavljam sa slojevima. Pa i na kraju malo sosa od paradajza. I scedit ću ga rukama. Baka je najbolji kuvar. Sad ću odneti to u rernu. Samo da navijem pravu temperaturu. A šta ako budem koristila čips? Sipat ću ga u tiganj i preliti sve kečapom. A sada treba još čitosa i sirnog sosa za kraj. Odlično! Ipak nešto nedostaje. Tačno, Doritos. Probat ću jedan. Joj, kako ljuto. Dodat ću još sira da ne bi bilo toliko ljuto. A sad ću pokriti to poklopcem. Jo, ne zatvara se. Ups, sir se zalepio za poklopac. Pa dobro, nema veze. Samo ću odseći višak makazama. Tako je. Jao, ne mogu to da gledam. Moja lazanja je spremna. Ukrasit ću je svežim zelenilom. Belisimo. Jao, kakav miris. Stavit ću još viljušku ovde. Hajde, Jess, draga, probaj. Oho, sva jela su tako različita. Probat ću prvo ovo šareno. Tu je i viljuška, ali ni nož neće škoditi. Sad ću odseći pače. Wow, kako lijepo izgleda. Sad ću da probam. To je prelepo. A šta sad da pojedem? Neka to bude bakino jelo. Jedva čekam da probam. Joj, kako vruće. Probat ću. Wow, oduševljena sam. To je jako ukusno. O, što je ovo? Miriše dobro. Okej, probat ću. Jao, kako ljuto. Moram hitno nešto pojesti. Bakino jelo me je spasilo. I generalno najlepše. Tako da je baka pobedila. Ja pobedila? Hvala ti, Jess. Ti si najbolja unuka. Wow, kako lepa torta. Jede mi se. Odmah ću je pojesti. Što? Ništa nije ostalo. Ali nisam se najela. Bako, jesi tu? Naravno, draga. Čula sam da plačeš. To nije u redu. Hajde da organizujemo izazov. Treba mi što više ruku. Zvaćemo tvoju stariju sestru Wendy i šefa. Hajde da kuvamo. Wow, super. Hoće tortu? Spremite mi još torte, molim vas. Odlično. Hajde da počnemo. Trebaju mi jagode i jabuke. Super. Dakle, iseći ću jagode. Odlično. A sad ću napraviti testo za kore. Treba mi što više brašna. Zatim jedno jaje. I mlijeko. I promešat ću sve to. Da, svaka mi čast. Oho, to izgleda super. Kako da stignem sve bez dodatnih ruku? Ne želim jagode. Ne. Moraš, Wendy. To je zdravo. Okej, to je zaista ukusno, bako. Dakle, počet ću da kuvam. Točno. Treba mi limenka kole i hleb. Razvaljet ću hleb. Da, tako je. Zatim ću iscediti šlag. I dodati što više čokolade. Super. Zatim opet hleb, opet šlag, oreo i ponovo hleb. To je tako lako.
I baš ukusno. A sad ću otvoriti pakovanje M&M's. Nešto neće. A Wendy, daj da ti pomognem. Ja imam više ruku i jake su. A šta? A zašto neće? Hej, vi dole, pomozite nam. Super. Izvoli, Wendy. Hvala, bako. Treba dodati šlag i sipati M&M's bombone. A zatim hleb. Opet šlag. A sada marshmallow. Da. Odlično, pokrivam sve hlebom. Ispalo je baš super. Da, to zaista izgleda odlično. A šta ja dodam? Tačno, došla mi je ideja. Šef ima nož za picu. Treba mi. Sad ću ga neprimetno uzeti. Ni čak ni primetio. Moj nož, pridrži to. Dakle, sad ću iseći testo na trake. Sa takvim nožem je to mnogo lakše. Odlično, to možeš skloniti. Jagode su već ovde. Napravit ću običnu pitu sa jagodama. Mala Sheila obožava pite. Ostalo je to sve staviti u rernu. Da. Bacit ću to. Što je to bilo? Za malo me niste pogodili. Pazite malo šta radite. Ups, nisam namerno, šefe. Svakako vas ne bih pogodila. Ne brinite. Dobro, opraštam vam. Evo moje lepe kape. Dakle, gde sam stao? Tačno, napravio sam šareni fil. Stavit ću ga na tortu. Pogledajte koliko je lep. O, da. Bako, šta mislite? Zar to nije genijalno? Jauma, dajte, šefe. Ja znam da vi odlično kuvate, ali moja torta će svakako biti bolja. To je torta od pita. Dakle, svi smo završili. Prijatno. Wow, tortice. Probat ću prvo ovu. Liči na sendvič. Zanimljivo. Kako ukusno. Sviđa mi se. Ali moram probati sve. Na redu je torta u sredini. To je torta od pita. To je sigurno baka spremila. Ekstra! Obožavam bakine pite. Dakle, ostala je posljednja torta. Šarene. Kao da je naslikana. Sad ću da probam. Da, to je baš ono što sam htjela. I fila ima baš mnogo. Ali čija torta je najbolja? Znam, sve torte su pobedile. Kako je lepo što je pobedilo prijateljstvo. Cool. A sad mi se pije koktel. Hajde, iznenadite me. Dobra ideja, Sheila. Spremit ću ti svoj najbolji koktel. Počet ću od sladoleda. Kakav miris. Uzet ću jednu kuglicu i staviti je u blender. I treba mi još par kuglica. Da. Tako je. A sad ću dodati mleko i sirup od jagoda. Ostalo je to sve promešati. Wow, izgleda nevjerovatno ukusno. O ne, moje oči! Ne vidim ništa! Jao, izvinite, šefe. Ne slušaju me moje ruke. Iscedili su sok na vas. Moje oči, oslepeću! Bako, prestanite što? Lizalica, hvala. Odlično, mogu nastaviti da spremam koktel. A ja ću imati najzdraviji koktel. Što više voća bude unutra, zdravije će biti moja unuka. Odlično. A sad ću sipati u svaki tanjir malo želeja. I promešat ću to sve. Odlično. A sad ću izvaditi pipetu i kalup. I sredit ću u kalupe malo želeja. Izgleda baš slatko. Wow, i ja bih to rado probala. Nadam se da baka neće biti protiv. Što? O ne, moje ruke. Ledene su. Kako hladno. Bako, zaledila si mi ruke. Jao, izvini. Sad ću spasiti tvoje ruke. Imam rukavice. Jao, jadna Wendy. Izvini svoju baku. Nisam namerno draga. Hajde, spremaj koktel. Dobro, mojim rukama je već bolje.
Želim da počnem od Sprite-a. Jao, nikako ne mogu da uzmem. To je sve zbog rukavica. Hajde. Jao, sok prska u mene. O ne, sva sam mokra. Dobro, nema veze. Bitno je da sam otvorila Sprite. Sad ću to sipati u čašu. I dodati pucketave bombone. Wow, u čaši pravi vatromet, super! Rukavice mi više ne trebaju. Uzet ću šarenu vunu. I istopiti je u čaši. Baš me zanima šta će ispasti. Wow, prelepo! Šta mislite? Zanimljivo. A ja sam napravila žele kuglice od voćnog soka. A mala Sheila to sigurno nije probala. To su džus kuglice. Šefe, šta mislite? Pa ne znam. Kod mene je klasika. Mlečni koktel sa ukusom i jagoda. Ukrasio sam ga krofnom, a preko ću sipati malo šlaga. A zatim ukrasiti sve želetrakama i dodati slamku. Gotovo, Sheila, probaj brže. Prijatno. Wow, to sve izgleda jako ukusno. Počet ću od ovog roze koktela. Mlečni koktel, obožavam. A šta je dozgo? Wow, žele bombone. Super. Okej, a sad ću probati drugi koktel. Malo je čudan i uopšte se ne pije. Ne razumem to. Neću ni da pokušavam. A šta je ovdje? Hoću da probam. Wow, ukusno. Sve mi puca u ustima. Čekajte, a to je vatromet. Super. Sestra je definitivno pobedila. Jeste čuli? Pobeda je moja, srećna sam. Hvala svima na podršci. A sad mi spremite jaja. To nije teško. Hajde, požurite. Naravno, trebaju mi jaja. Dakle, skuvat ću ih u čajniku. To je lako i brzo. A još ću staviti u čajnik Skittles bombone. Sheila i ja obožavamo ih. Odlično. A sada uključujem čajnik i neka vri. Eto. Jao, imaš baš čudan ukus, Wendy. Dobro, ne obraćam pažnju. A razbit ću jaja u tiganj. Gotovo. A sada uzimam mutilice i mešam to sve. O, da. Odlično. A sad ću proveriti slaninu. O, slanina je spremna. Dakle, napravila sam kajganu. A sad ću napraviti crtež od jaja. Slanina će biti usta, jaje će biti glava, a masline oči, a sir obrazi. A od povrća ću napraviti nos i brkovi. I spao je pravi zet. Šefe, pogledajte. To je baš bez veze. Ja sam napravio kolači. Miris je nevjerovatan. Dakle, ukrasit ću ih filom. To će biti jako ukusno, verujte mi. A preko ću staviti žele belance. Ja neću koristiti prava jaja. Napravit ću kolači. Odlična ideja. A šta je kod Wendy? Jao, zaspala je. A ne brinite, probudit ću je. A šta se dešava? Isključite to. Dobro, da vidimo šta je spalo. Jaja su se skuvala. Zelena su. Ostalo ih je ukrasiti trakama i očima. To zaista liči na ninja hornjače. Sheila će biti oduševljena 100%. Hajde, probaj, sestro. Šta ste smislili ovog puta? Wow, je li to ninja kornjača? Super! Obožavam da gledam taj crtač sa sestrom. Sad ću probati. A može da prođe? A šta još ima tu? Wow, to je zeka, baš je sladak. Probat ću ga. Wow, sviđa mi se ukus. Da, to je pravi doručak. Šta? Šta je ovo? Kolači, ozbiljno? Obožavam slatko. Jao, to je mnogo ukusno. Jelo šefa me je oduševilo. Dakle, on je pobedio. Ne mogu da se zaustavim. Konačno je pobeda moja. Zaslužio sam je. Tu. Hoću tortu sa lutkom i ne
zaboravite na tečno punjenje. To je čak i previše lako. A ja već znam šta ću da radim. Imam predivnu lutku, raščešljaću je, a zatim staviti na stolicu. Posle ću uzeti žele srca i staviti ih u kalup. A sad ću preliti sve želeom. Odlično. A zatim ću uzeti dozator i sipati unutra malo mog džema od jagoda. Jeste vidjeli moj kuhinjski uređaj? Veoma korisna stvar. A sad ću preliti sve džemom. A zatim ću dodati malo mlijeka. A posle žele različitih boja. Odlično mi ide. Još malo i to je to. Sad ću skloniti kalup. Hajde da vidimo šta je ispalo. O, kakva lepa žele torta. Sad ću staviti lutku unutra i gotovo. Kako se zabavno trese ova žele torta. Odakle duva tako jak vetar? U pomoć! Ne brinite, bako. To je stigla moja brza dostava lutke. Da, uhvatio sam. Šta to radite, šefe? Smirite se, bako. Dakle, izvadit ću svoju prelepu lutku i staviti je u tortu. Tako. A usput, tortu sam već sastavio. Sad ću naneti na tortu mnogo krema. O da, odlično. Ostalo je da se sve razmaže. To ću raditi uz pomoć ovog. Svaka mi čast. Inače, moja torta će imati 2 sprata. Da, dobro ste čuli. Dakle, sada uzimam marcipan. Prvo ga treba razvaljati, a zatim odseći višak. Tako je. A sa druge strane ću seći na pola. I zatim ponovo razvlačim. Tako je. Ostalo je napraviti lep uzorak uz pomoć štapića. Odlično mi ide. Čarobno. Sad ću staviti rep na tortu. Eto, sada moje Barbie nije samo čovek. Ona je prava sirena. Lepota. I ja sam zadovoljan. Ali to još nije sve. Stavit ću marcipan različite boje u kalupe. Eto, napravio sam različite morske figurice. Uzet ću malo plavog želeja i napraviti lep uzorak. Kada svi ukrasi budu gotovi, onda može da se ukrasi torta. Svaki detalj je predivan. Neverovatno! Ja imam bolju ideju. Istisnut ću što više šlaga. Da, njega nikad nije dovoljno. Kevin, ne preteruješ, sve leti u nas. Šta je, bako, ne čujem, šlag je tako glasan. To je to. Sada treba staviti lutku. Moja lutka je kartonska, ali svakako lepa. Preko stavljam providan okrugli kalup. A unutra sipam sirup. O da, to će biti mnogo lepo. Aha, još malo. Dovoljno. Ali to još nije sve. Posle ću sipati ljubičaste šljokice. Lepota. Liv, brzo probaj. Da, Liv, prijatno. Wow, vi ste tako brzo napravili tortice. Wow, kakva lepa lutka. Sad ću podići kalup. Sirup tako lepo curi po torti. Ovdje čak ima i šljokica. I jedva čekam da probam to. To je mnogo ukusno. Svidalo mi se. Idemo dalje. Što je to? Žele torta? Tako nešto još nikada nisam jela. Dakle, došlo je vreme da se proba. Ukus je super. A žele se topi ustima. Da, sviđa mi se i ova torta. Dakle, ostala je posljednja torta. Što? To je Barbie sirena? Mnogo je lepa. Dakle, probat ću tortu. O, da. Torta je tako nežna. Divno. Znate šta? Ja ne mogu da izaberem pobednika.
Meni su se sve torte svidele. Dakle, svi su pobedili. Čestitam! O, kako lepo! Prva pobjeda je zajednička, pobedilo je prijateljstvo. A sada teži zadatak. Želim prženo jaje, jel može? To je dečiji zadatak. Uzet ću jaja. O, bako, pogledaj! Da, ja sam odlučio da meni trebaju najsvežije jaja. O, taman, potrebna količina. Hvala, Pile. Dakle, skuvao sam jaje. O, kako vruće! Da, sad je vreme da očistim jaje od ljuske. Tako. Zatim treba odvojiti belance od žumanceta. Tako je. A sad ću izabrati najlepšu boju. Uzet ću plavu, da. A zatim narančasta, crvena i zelena. Sada umačem belance u boju i eto, belance se ofarbalo. Belisimo. Stavit ću sve na tanjir, a zatim ću se pobrinuti za žumanca. Prebacit ću sve u blender. A posle dodati ka njima sirni sos. I ostalo je sve promešati. O da, to sam ih hteo. Sad ću prebaciti smesu u poslastičarsku kesu. I stisnut ću svo punjenje na belance. Da, odlično mi ide. O, bako, sad će vam sve izgoreti. Šta? O, stvarno? A malo sam zadremala. A valjda je sve u redu. Da vidimo. Da, pirinač se savršeno skuvao. Stavit ću malo na tanjir i napraviti od pirinča medveda. Pogledajte kako je sladak. A sad ću uzeti jaje i razbit ću ga. Savršeno. Hoću da napravim kajganu. Treba sve promešati. Aha, gotovo. A moja kajgana je spremna. Stavit ću je na medveda i politi sve kečapom. Gotovo. Ukusno. Šta je bilo, bako? O ne, ja sam sasvim zaboravio na liv. Sad ću nešto smisliti. Kindera više nema šta da radim. O, znam. Uzet ću pakovanje Pringles, dalje jedno jaje i razbit ću ga u teglu, tako. Zatim ću unutra staviti viršlu. Kako lepo miriše. Sada treba sve promešati i malo zagreti. Da, hajde da vidimo šta je spalo. O, gledajte, uspeo sam. Ostalo je dodati sos i to je to. A Liv će se dopasti. Šefe, nećemo to komentarisati. Prijatno, Liv. O, vi ste se tako brzo snašli. Od čega da počnem? O, to su šarena jaja. Sad ću probati. Nije loše. A šta je ovdje? Wow, meda pod čebetom od jaja. Baš slatko i ukusno. Super. Ostalo je posljednje jelo. Ovdje treba viljuška i nož. Wow, to je baš kreativno. Jedva čekam da probam. Jako ukusno. O, čekajte, zašto je tako ljuto? Sve mi gori. O ne! Spalila sam sve okolo. Pa onda pobjeda je Kevina. To, znao sam da će se Liv svidati. Ja sam najbolji. A sada hoću koktel. Želim da se osvežim. O, naravno, Mila. Dakle, meni treba nož. Dobro je da uvek pri sebi imam ogroman nož da bih rasekla takvu veliku lubenicu. O, sočna je, odlično. Sad ću iseći sve na trouglove. Tako je. Savršene kriške, svaka mi čast. A sada treba ohladiti lubenicu. Uradit ću to uz pomoć spreja. Odlično. A zatim ću narendati lubenicu. Da, pravo u čašu. Odlično mi ide. Ispao je voćni led od lubenice. A zatim ću dodati led i sipati vodu. Ostalo je sve ukrasiti i to je to. A moj koktel je spreman. Wow, bako,
ti si super! O, stale lubenica! A mogu da je pojedem? Hvala! Sad ću probati! Ajuj! Moje zube! O ne! Bako, šta da radim? Sad ću sve popraviti, mili. Ubacit ću par žvaka. Gotovo. Eto, uzmi bombone, ne plači. Hvala, bako, najbolja si! O, imam ideju! Sipat ću čokoladne bombone u činiju, zatim oreo kolači. O da, obožavam ih. I posle ću dodati mlečnu čokoladu. A malo sladoleda također neće škoditi. I konačno mleko. Čokoladno mleko, naravno. Ostalo je da se sve umuti. Eto, ispao je mlečni koktel. Sad ću probati malo. Hej, što je ovo? Kako je teško. Ali ja sam uspeo da iscedim sok iz slake pomoranče. Gotovo. Sada prelivam sok u čašu. Odlično. I stavit ću ga u zamrzivač. Ostalo je malo sačekati. A ja ću uzeti šejker. Unutra ću staviti jagode. A sada treba sve potresti. Tako je! Sa svom snagom. Da, još malo! O, ne, šefe! A vi se pušite već. Zaustavite se. Hvala. Malo sam se zaneo. O da, moj sok od jagode je super. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve nanom. Gotovo. Liv, probaj. O, naravno. Počet ću sa ovom ogromnom čašom. Šta je to unutra? Nešto od jagoda? Super! Meni se sviđa. To stvarno osvežava. Ja sam sve popila i čak nisam ni primetila. A šta je ovdje? O, lubenica. Cool! I pomoranđa je ukusna. A šta je to? O ne, to izgleda veoma čudno. Ja neću ni da probam. Pobedila je baka. O, pobeda je moje. I ja sam srećna. Hvala, Liv. Volim te. Drugari, pogledajte koliko žvaka ima ovdje. Wendy, a ti nemaš sreće? Ne brini, barem ih možeš prvo probati. Da, barem jedna dobra vest. Samo, kako da dođem do ovih žvaka? Ne mogu da ih izvadim. Hajde! O ne! Sad mi se još i prst zaglavio. U pomoć! Ne znam šta da radim sa tim. Ajo, Wendy, moraš da paziš. Sad ću ti pomoći. Vuci! Hajde! Nešto neće. Prst je i dalje unutra. Ostaje nam samo jedno. Motorna testera. O ne! Šta? Da li uspelo? Nego šta si mislila? Da ću ti odseći prst? Eto, izvoli, posluži se žvakom. O ne, ponovo mi treba pomoć. A ne sem, učinilo mi se. Dobro, probat ću. O, to je veoma ukusno. Želim da probam svaku boju. Sve su različite, ali jednako ukusne. Jao, nemam komentar. Okej, a vreme je da i ja probam žvake. Samo bez ikakvih testera? Daj mi to, to je opasno. Okej. Mislim da ću naći kovanicu da bih dobio žvake. Uvek nosim novčanik sa sobom. Da, evo ga. Da vidimo. Ubacujem je unutra i okrećem ručicu. Da, evo moje nagrade. Baš sam hteo da probam zelenu žvaku. O da, baš je lepa. I balon je ekstra. Cool. Dakle, nastavit ću. Hej, zar zaista nemam više para? Eto, šta sad da radim? Imam jednu ideju. Žvaka je kao plastelin. Tako da što ne bih napravio kovanicu od nje? To je genijalno. Hajde, sad ću baciti je unutra. Nešto neće. Moram se potruditi. Hajde, još malo. Eto. Trebaju mi ekstremne mere. Ne smem koristiti testeru. Onda ću uzeti čekić.
To, konačno mogu probati one ukuse koje želim. O, da, baš je ukusno. Wow, i balon je super. Cool, ja sam zadovoljan. Zanimljivo, ali ne sviđa mi se taj način. Zar niko od vas nema kasice? Može se razbiti? Šta je ovo? Čekaj, to je kasica gumena. Što bi je razbijela? Dovoljno je samo otvoriti poklopac i to je to. Eto ti sve tvoje pare. A, jel da? Tako jednostavno? Dobro, hvala na pomoći. Sada mogu pojesti koliko god hoću žvaka, a ja hoću da pojedem sve. Počet ću sa žutom i crvenom. Da, baš su ukusne. Idemo dalje. Moram iskoristiti sve svoje pare. Wow, samo pogledajte koliko žvaka ima ovdje. Dobila sam sve žvake. Sada mogu da se kupam u njima. Zar to nije prelepo? Ali bolje da je pojedem i naduvam najveći balon na svetu. A bit ćete oduševljeni. Šta si rekla? Mislim da je to loša ideja. Balon je preveliki. Eto, sad sam ja dobila najmanji slatkiš. Pogledajte kolika je moja porcija. To je super. Šta kažeš? U poređenju sa mojom porcijom tvoje je mrva. Devojke, zatvorite usta. Nije lepo za vidjeti. Očigledno ovog puta ću ja jesti prva. Ne samo da sam dobila najmanje pakovanje, još unutra je samo jedna bombona. Dobro, bolje išta nego ništa. Kako osvežava. Čak sam dobila ledenicu na nosu. Ej, ledenica je kod tebe, a plate drugi. To nije fair. Izvini, nisam nemerno. Halo, Wendy, šta ti je? Ne otvara se. Uspelo je, konačno. Pa, gdje su moje bombone? Šta? I ja imam samo jednu bombonu, ali vidite kakva je. Dugo će mi trajati. Wow, baš je lepa. Jako mi se sviđa. Jao. Nisam očekivala da je toliko jaka. Baš mi je hladno. Moram se brzo rešiti ovog svežeg daha. Sad mi je lakše. Poslednji dodir. I moje remek delo je spremno. Jao, zašto je tako klizavo? Padam. O ne. Jao, samo ne torta. Ups, očigledno nisu svi toliko zadovoljni mentosom kao ja. Dakle, Sam, sad ti, hajde, otvori svoje pakovanje. Da, konačno, ali moje pakovanje je toliko veliko da ga jedva mogu podići. Ali ipak sam uspeo. Da, evo moje velike bombone. Vreme da je pojedem. Naravno celu. Da, baš mi se sviđa njen ukus. Ne mogu da se zaustavim. Već sam se smrznuo, ali nema veze. Izdržat ću. Ne mogu više. Devojke, ovdje je zima usred leta. Pogledajte koliko snega imamo. Hajde da se igramo. Da, to je odlična ideja. Hej, hvatajte. Šta? Kako si mogla? Eto ti. Moja osveta će biti surova. Eto ti. Prestani. Dobro, priznajem. To je jako zabavno. Naravno da je zabavno, jer sam to ja smislio. Jao, takvu fantu još nisam videla. Ni ja, tako malu. A kod mene je zlatna sredina najbolja opcija. Pa ne,
Najbolja opcija je moja velika fanta. Samo je pogledajte. Hej, boli me. Pa dobro. Ali ću ja prvi probati svoj sok. Čekajte. Pa to nije Fanta. Da, ovo je tečna bombona. To je još bolje. Mnogo je ukusnija. O da, prelepo. Baš mi se sviđa. Super. Jao, Fanta se ni samo meni dopala, već i ovoj pčeli. Ej, marš odavde. Što radiš? Ukrala je moju Fantu. Ej, kako te nije sramota? Vrati mi. Prestani, sad ćeš je naljutiti i pozvaće svoje drugarice. Onda će i moju flašu ukrasti. Daj mi da je pojedem na miru. O, da, prelepo. Svi su već probali, a ja nisam. To nije u redu. Wow, izgleda jako dobro. Ukus je ekstra. I konzistencija je super. Blago meni. O, pogledajte kako je bombona lepljiva. Ha, to je baš cool. Ovo liči na paučinu, zar ne? Dakle, vreme je da stavim na sebe masku Spidermana. Da, a moram spasiti grad. Samo pogledajte šta ja mogu. Nisam znala da se mogu penjati po zidovima i plafonu. Super! Upsa, samo što sam džabe odlepila ruke. Prelepo. Juj! Hej, šta si uradila? Neću te prebiti samo zbog toga što mi je ostalo još bombone. Jao, baš si ti Spider-Man. Usput, dok vi ležite, ja ću dovršiti bombonu. To je kulinarski izazov. Ja hoću vafle. Hajde, počnite. Odlična ideja, hajde, potrebno mi je testo. Dakle, otvaram ga. Tako je. I sipat ću sve u aparat za vafle. Odlično. Sada zatvaram i čekam da se ispeče. Ej, to je moje testo. I meni će trebati. I sedit ću aparat. Je li to testo? Super, treba mi, probat ću. Prelepo, sviđa mi se. Ne, Judy, zašto jedeš sirovo testo? Od njega će te boleti stomak. Bolje probaj sladoled. Šta to tako lepo miriše? Šef je već napravio puno vafli, sjajno. Da, a sad mi treba presa i čokolada. Stavit ću čokoladu u presu, a zatim pritiskam. Odlično. Na vrhu će biti velika porcija čokoladnih špageta. Bellissimo. A zatim mi treba šećer u prahu. Savršeno. Sipat ću odozgo. I dodat ću, šta mislite šta? Da, šarene konfete. Gotovo. Svaka mi čast. Bako, a šta je kod vas? I ja sam već spremila vaflu. Ispala je savršena. Dakle, sad ću uzeti mlin za meso. Treba okrećati ovu ručicu. Da ću samljeti sve što stavim unutra. Nevjerovatno. Dakle, stavljam malina u mlin za meso. A sada okrećem kao što sam vam pokazala. Pogledajte kako mi dobro ide. Pokrivam vaflom i to je to. A sad mi treba borovnica. Uradit ću sa njom sve isto. Okrećem. Mislim da je dovoljno. I opet stavljam vaflu preko. A šta sada? Dajte da razmislim. Tačno. Treba ukrasiti sve bobicama. Na vrh ću staviti jagode, maline i borovnicu. A preko ću staviti još malo borovnice. Imam odličnu jagodicu. Judy, želiš? Naravno. Prelepo, hvala bako. Kod šefa je sve spremno. I kod bake isto. Kod mene prazno. Treba to brzo popraviti. Taman imam sladoled. Stavit ću ga na tanjir.
Zatim mi treba špric. Unutra ću staviti čokoladu. Divne. A sada stiskam. O, da. Ispale su čokoladne špagete. Preko ću staviti kornet i napraviti oči od bombona. Probaj, Vivian. O, šta ste to napravili? Wow, koliko slatkiša. Hoću da probam ovo. Izgleda čudno. Pa to je samo kornet od sladoleda. Dobro, ukusno. A šta je ovo? Sladoled? Prelepo, ja volim sladoled. Idemo dalje. Wow, a to je cela torta od vafli. Obožavam bobice. Prelepo. A sad ću probati same vafle. O, kako lep cviju. Oduševljena sam. A sada hoću da probam poslednje jelo. Wow, šta je to na vrhu? Probat ću. Pa to je čokolada. Čak neću ni da razmišljam. Šefe, pobedio si. Zaista, to je bilo lagano. A sad mi spremite jelo od krompira. Hajde, čekam. Za početak treba mi krompir. Moram ga očistiti. To je jednostavno. Eto, sad imam savršeno čist krompir. A? Odakle ovdje ova kora? Šefe, pa to si ti. Ups, izvini, bako. Izgleda da nije primjetila, to je dobro. Šefe, ali zapamtila sam to. Pa dobro. Krompir izgleda savršeno. Treba ga iseći. Odlično. Brzo sam završio to. A sad mi treba tiganj. Hoću da ispržim krompiriće. O da, moraju postati zlatni. Tako je. O, hvala, bako. Nema na čemu, šefe. A ja moram iseći rupu u krompiru. Ovako. A sada uzimam slaninu i stavljam je unutra krompira. O, pogledajte kako to lepo izgleda. Ali to još nije sve. Preko ću sipati sir. Divno. A sad to stavljam u rernu. Divno. Dakle, krompir mora da se ispeče, a sir da se istopi. Judy, a kako si ti? Kod mene sve u redu. Wow, šef ima baš dobro jelo. Novo kulinarsko remek delo. Sad uzimam sir i činiju. Stavljam sir u činiju. A sad ga zagrevam uz pomoć vatre. Treba istopiti sav sir. Wow, kako to moćno izgleda. A šta ja da uradim? Nisam smislila. O, ideja. Imam KFC. Tamo prave jako ukusan pomfrit. Ne moram ništa ni da spremam. Vivian voli pomfrit. Dakle, stavljam sve na tanjir i dodajem ketčap. Ispalo je super. Da. Bako, jel ti treba? Ne treba, hvala. A Vivian, probaj. Svaka vam čast, baš ste brzo završili. Dakle, da počnem. Želim da probam ovaj pomfrit. Šefe, što to radite? Donosam sir. Treba da se prelije preko pomfrita. Biće jako ukusno. I bolje od bilo kog sosa. Eto, sada možeš da probaš. Zaista, super, hvala. Da vidimo. Topi se ustima. Preukusno. Šef je bio u pravu. Šta je ovo? Liči na pečeni krompir. Hajde da vidimo šta je unutra. Slanina. Sviđa mi se. Da, odlično jelo. Dakle, ostalo je poslednje jelo. Sad ćemo da vidimo kakav je ukus. Tu je čak i kečap. Probat ću. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Moja sestra Judy je pobedila. Čestitam. Da, prva pobeda. Tako sam srećna. I poslednji zadatak. Spremite medeni žele. Čak znam šta treba da radim. Treba će mi džem. Ovo je sa jagodama, odlično. Otvorit ću. Neće. Judy, draga, pomozi. Pa ne, bako, ne mogu. Ali ko će mi pomoći? Ideja. Ako nalepim etiketu od Nutella na teglu, sigurno će uspeti.
Judy, pomozi mi. O, Nutella, naravno. Eto, otvorila sam, a sad ću probati. Ali to nije Nutella. Bago, prevarila si me. Uzmi svoj džem. Uspjela sam, hvala draga. Pa dobro, nastavljam. Sipat ću džem u flašu. Odlučila sam da iskoristim sav džem koji imam. Divno. Tu je puno različitih ukusa. Dakle, sad otvaram frižider i stavljam flašu unutra. Eto. Med mi treba. Uzet ću ga. Da probam malo. Da, kako slatko. Dakle, sipat ću sve u flašu. A zatim dodati bombone Skittles. Koristit ću različite boje. Eto, dobio sam pravu slatku dugu. Divno. Opa, ova teglica meda će mi trebati. Šta? Nema više? Šef je sve potrošio. Šta da radim? Došla mi ideja. Uzimam kolu i idem do košnice. Da, našla sam je. Dakle, ubacit ću slavinu u nju. Polako. Da, tako je. A sada okrećem i sipam med u flašu. Sjajna ideja. Izgleda da pčele nisu zadovoljne. Moram da bežim. Da, pobegla sam. O ne, pčele! Pazi! Koliko ih ima. Dobro je, otišle su. Vivian, brzo probaj. Jeste završili? Odlično. Dakle, počet ću od kole. Obožavam kolu. Wow, kako sjajno. Baš mi se sviđa. Čekajte. Eto, šta pčele rade ovdje? Ne, sklonite se, to je moja hrana, a neću vam dati. Dobro, uzmite. I kako da shvatim to? U redu, probat ću ovaj žele od voća i bobica. Tu su čak komadiće voća. Cool. To je baš slatko i ukusno. Svidjelo mi se. A šta je ovdje? Wow! Ovo jelo je tako lijepo i šareno. I ukus je divan. Prezadovoljna sam. Dakle, ko će pobediti? Ne znam. Odlučila sam. Oba jela su pobedila. Da, moja prva pobjeda. Šefe, ovo je naša pobjeda.